talasi RTS-a, ne idite mojim šorom, ne ulazite u antenu, smatraću vas agresorom. Oj, talasi RTS-a, ne idite mojim šorom, ne ulazite u antenu, smatraću vas agresorom. Služili ste bivši režim i sad gledam isti prizor, zbog talasa RTS-a izlupo sam televizor. Oj, Dinkiću, fin ministre, ti pametni nisi, bistre Šešeljovu slediš praksu i uvodiš TV taksu. Nacija te cela psuje, naplaćuješ pored struje, afera do afere, narod pljačka kontejnere. Da Bog da vam cela vlada bila na birovu rada, imali pa nemali što ste narod izlagali, da će ako ode sloba doći neko novo doba, a nama je fin ministre s vama zapržena čorba.